Trenutno pšenica je i uopšte žitarice su u zavisnosti od vremena setve, neke su u fazi, već su iznikle, neke su u fazi pred pokorenje, znači imaju 3-4 lista. I trenutno ne bi bilo loše da padne sneg, bilo je nešto malo, ništa nije, ove minus 11 koji je bio u Pirotu, nije nanao nikakvu štetu pšenici. Lepo bi bilo da bude pod zimskim pokrivačem, zato što je to njena prirodna zimska okolina, mislim, ništa je ne fali da bude igolom mrazice. Međutim, pšenica u ovo do ove godine trebalo bi da je pod snežnim pokrivačem. Međutim, pšenica je u dobrom stanju, možemo da kažemo. Predstoji posao koji poljoprivrednici znaju, to je prolećna prihrana strnih žita. Počinje negde sredinom februara, marta, u zavisnosti od vremenskih prilika. Treba je prihraniti, jer zbog cene đubriva većina poljoprivrednih proizvođača nisu stavili dovoljno đubriva u predsetvenu pripremu. Tako da savetujemo da koriste brzodelujuća đubriva, jedan od njih je kan, i da se radi prihrana, znači, u nekih najmanje dva navrata.